Želite, a kad izađete u lovište, morate da se ponašate kako vam oni kažu. I mislim da bi to trebali da ispoštujete do kraja. Hvala vam. Koleginice iz lovačkog kluba Artemida, drugovi lovci, želim da vas pozdravim u ime domaćina i organizatora lovačkog udruženja Sremac Ruma. I odmah ću početi sa pričom mog prijatelja Kije. Ne možete ni ovdje se ponašati onako kako hoćete. Korisnik lovišta propisuje uslove. Ja bih zamolio prvo svu gospodu koja su ušla ovdje sa puškama, da po etici i po nekom kodeksu sa puškama ne može da se ulazi u prostorije. Ja bih zamolio da se... Mi se rušimo jednu sliku o lovcu kao moralnom liku i tako dalje. Mene posebno razočara kad sam čuo da svoj momci iz našeg udruženja, ja ću posle to pa tako staviti na ponašanje, na ovaj lovac i tako dalje. Ako nas brukaju našemu, mene mogu da nas brukaju dinu širo. Znači moramo da se ponašamo onako kako to ide i po kodeksu i kako ide po pravilniku korišćenju lovišta. Da ne bi bio stalno da čantram da nešto kritikujem, želim vam da se dobro osjećate na ovoj, ajde da kažemo, hajka više nije moderan izraz, hajka može biti i političkog karaktera, da nekog hajčite i tako dalje, može biti i nikud na jednoj akciji smanjenja broja predatora. Vaše lovačko društvo Mali Radinci, Soko Mali Radinci je
napravilo jednu lepu bajku, lepu priču od tog druženja. To nije samo smanjenje broja predatora, pre svega plakavih lisica i šakala, nego i jedno druženje gde dođu ljudi iz drugih udruženja i tako dalje. Pošto smo mi jedno udruženje sa malo manjim, skromnim brojem divljači nego druga, takav je stanje, nagro biotop, uglavnom gazdujemo, znači nemamo neke velike prostranstve šume, no međutim, ni to nije sprečavalo naše lovačko društvo, mali radinci, da su ovoj godini imali par lova na divlje svinje, čak i uspešno. Na tome želim da kažem da svim učesnicima poželim dobro druženje u lovu, dobro druženje posle lova, a da se svi ponašate onako kako će nam naš upravnik lovišta kazati, Dejan Milivojević, kako treba da se ponašate i šta treba da radite. Znači, sve što vam kaže upravnik i ovi koji su domaćini, koji vode grupu, oni su vam i tata i mama. Vi ste ovde kao deca u vrtiću i treba da slušate kako se kaže. Cilj je zapravo da se svi vratimo živi i zdravi. A ja sad kad izađem napolje da pročitam grupe, pošto devojke idu sa Živkom, to smo se dogovorili. I vas sa Živkom! Znači, koga mama pročita, ide napolje. Na traktor, sad dvije prikolice. Ona je kršan. Ja mogu da vidim. Jede, kejče. Nemo se živ. Ništa kejče. Pa je, Stime tamo već ne jede. Evo je, one tamo je. Nisam ovdje vatru, ali ugrijao. Pa ugrijao, da je, pa to je. Ne treba više vatru. Ne treba mnogo. Ne se ga duvalio. Ne treba, ne treba. Ne treba do njemu, e, druž, e. Ne treba do njemu, marši. Prvo ti. Jelena, ne sam. Zove Mani, upičam da nisam. Znaš kako je rekao ovaj jedan dobrodala, kad su došli na svinje tamo. Oni sede na sred strike i žderu tu pivo, tu rakija, a on viče, ovaj buzaš, kaže, jebo vas, ko vas dovaro, ja i nisam dovaro, ja nisam uđen. Kaži ti on, deda, kaži ti on kako je dobio u celo izašlo na jaja. Da. Evo opet snima, objasni. Tako, lepo. Išao meni, a rokovi iz usta ovo liki 27. A ja sam malo iz Merogova digao u čelenku. U sve čela, a četiri ured, svi 12 do jaja. Do jaja, prosim. Ali nisu izišli napoje. Tako da, da. Onaj u nedelju za živo kolega. A koliko su bilo jaja? A ko ranac? Ko ranac? 300 kila im. Ali imao trehinozu utaroma. Možete ga bazi. A on ga je. Još mi naručili 110 kila hamburske slane. Jajčko bore. Da, da, znam. Ali kaže, kad stigne meso, kad je stiglo meso, mi odemo, a nismo doneli. Mirta bio rojita i paje. Rekao, trehinoza. Kaže, mi smo to osolili da znate. Kad budete pravili kobasice da ne solite, a mi kad pravimo kobasice, mi probamo. Imao trehinozu. To je bilo mesa, e viš, jedna osovinka, od kraja do kraja. Traktor 550 smaka. Ne, ne, preslač! Evo rozdave. Eto, ovo je tvoj pas. Generacije. Oni napravili taj put i izlačili su ranu, nisu mogli da prođu. Zemljeli tu kadru, tu smo. Ja neću da kažem ništa. Ali vidi, on je. Ima jedan svoj ljudi koji je bio duplo veće, onda je sve duplo veće smanjio na minimum. Ja sam na sači, mi rekao. On sa tih 17 predsjednika mali kuša ima i 14 predsjednika za njega. Znam, znam. Gde si, Mitice? Bilo mi kao, kaže, gotovo, a nije. Koji se ono?
Ok, aj sedi majke, ti ovdje se svojima tebi. Bili? Sedi ovdje se svojima tebi. Se svojim se mene. Ja sam svojim. Hrana, pusti se naslone. Pusti, pusti. Ti vino, uzeli. Vidi tebe. Nema i nas. Moraju usne da bude ulazne. Ne, gledam šta, ne. Usne nisu ulazne, ništa je. Gledaj u mene. Da je Jelen promuk od Rike. Pa ne mogu da živim, ne pucaš kad je na prazno igrano, klako. Saš koliko će dići? Pucaš kad je na prazno. Živim, ti leži ta moja puška je. To je puška, ar smo drugara. Ja kažem, nemo, ej! Joj, goj, ko šta će biti kodinu? A više nego je moće, a manje od sutra, i sve tako re. A jutro si u tebi doš kući. Kupanicka je to malo da, to za njega nije samo za tebe, Beograd. Kaži, u Ridice ničeg ne seća. Samo za tebe što nikad nisi znala. Ja nikom ne nekad sam. Samo za tebe i ljubo. Pa mi ga terali tamo, nije teo ni da zimu. I onda ošao kama i tamo jeo. A imam ga snimljen onda one godine, onda jednom. Kad je bio isto pijen na stolica na pelu. Da, da. Sad je tjeta baca stolice s toga da prevrne. A da. Ako ima devojka ozbiljna za udaju, samo na firmu pošaljite. Ako je žena. Ja je žena dobra i bobi. Tako je. Žena ga napadi. Da vidite što mi čas. Da, da. Ne sa po čas. I on izašao i sad. Da, da, da. I pa lupala šestu. Izašao neka. A neka da zbog nje. Pomeri kameru da te ne polupam tamo. I sa čašom drugovao. Me nije dovoljno, ti ako ne čuješ pojačaj bas. Ne čuješ bas, zato što da se bas. Bas. Nego neće da se ekonira. Kažu vam, pevaš. O! Sad ti iskada te poraži. Evo! Evo! Ovo će biti. Da će biti. Ja se neću promijeniti. A gdje mogu ga pričati? Pa što? Ne možeš patiti. Pa nije, imam i žisku polinu pojedu. Sad imamo jednu viška. Daj, mani se, Dimitrije, brate, kod ti kurac je potrešno radim. Ne fanju da ovdje, brate. Ajde, namješte taj šešir malo da liđi za pravog momka. Ovako neki, ko klopoš. Lepo se doteraj da te devojke da vide da imaju posla sa ozbiljnim čovjekom. Majka, priča ovdje. Ma da šta mi se pomoći? Uđi slobodno! Vidi da li dišem, kine tu sam ti! Ja života dajla! Nema šta, pa ništa nije poletelo. A, ovo što si rekao ovo je. Dva, tri zeca, izaš nema ništa. Ma, nema. Šta da se radi? Ti nisi bio brak. Nisi. Ono je smen.
ne bi išao. Mora ovo da završimo pre ručka, možda bi mi to i teli posle, možda bi možda bilo malo svečanije, ali... Možda bi. Možda bi, da, ali... Znači, sada moramo da uručimo ovim našim namama koje su danas bile kod nas u lovu. Verujem da su se oduševile sa lovištama što se tiče lovine. To nisu možda ni mi krivi, ni niko od vas, a možda i jesmo kako smo radili, onako nam je bilo, znači koliko se pratilo, tako nam je bilo. Znači, evo da uručimo, Danica, znači, kao sekretaru, kao sekretaru, ja, predsjednik, skupštine, skupštine, Živko možda nije ukrao, skupštine, da, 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 od srca, od srpskog danskog lovačkog kluba Artemida. Hvala. Hvala.